I tada sam shvatila da je Mystical Mask u stvari Mage Meadowbrook. To je sjajno, Fluttershy. Stvarno sam zadivljena. Dok ste vi na putovanju, probat ću da ne brinem. O ne! Zekora, to se ne rimuje. Sigurno ti je gore. O, ne, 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 nije tačno. Nešto mračno. To je to! Moramo da krenemo! Pretvodi, Fluttershy! Pa, šta misliš, gde je Meadowbrook živela? Nisam sigurna. Možda možemo nekoga da pitamo. Mislim da ovde nema nikoga osim nas. Čekaj, prepoznajem to drvo! O, da, to je sigurno to! Baš kao na crtežima njenog doma. Svaki poni koji živi u drvetu mi se dopada. Ako su vrata zaključena, morat ćemo da kopamo ispod. Pomeri se, Twilight! Ne želim da te povredim! Ili da probamo sa kvakom. Baš se nekako stopila sa drvetom. Baš je neprimetna. Wow! Izgleda da je ovo mesto napušteno godinama. Twilight, gledaj! Od tog lotosa je Zekora dobila močvarnu groznicu. Pitam se, da li je i Meadowbrook tražila lek za močvarnu groznicu? Šta misliš, da li ga je našla? Nadam se, ali hajde da ne trčimo pred rudu. Upravo o tome govorim. Ispuštaš te je uzbuđeni pištavi zvuk. Ne ispuštam ja uzbuđeni pištavi zvuk. Ajde sad, prestanite da vrištite. Nisam hteo da vas uplašim, a često to radim. Plašiš ponije ili se jezivo ljuljaš u mraku? Pa, oboje valjda. Zovem se Cattail, drago mi je. Takođe, ali zanima me, zašto si u kući Mage Meadowbrook? Ja održavam kuću. Nisam ja neki čistunac, ali koliko čujem, ni moja rođaka nije bila. Pa, sumnjam da bi joj smetala paučina u staroj kući. Ti si rođak Mage Meadowbrook? O nebesa, Twilight, uspele smo! Ne samo da smo našle kuću Mage Meadowbrook, našli smo i njenog potomka! Iskreno, ne bih nikad pogodila. Dakle, tražite nekakav lek, ha? Pa, sad, znam da je Meadowbrook uvek nešto pisala u dnevnike. Ako je imala lek koji tražite, sigurno bi bio njima. Hajde, pokazat ću vam biblioteku. Biblioteku? E, to je već bolje! Pa, biblioteke su svih oblika i veličina. Ovo je dobro. Brže ćemo pročitati sve što nas zanima.